Sloga biće poraz vragu, nemoj neko da je zloupotrebio priču ili neko da ima neke crne misli, samo šta je predsednik objasnio da nije sporno. Morate da nosite mobilne telefone i da snimate. Znači, ovo je bio uvod, sad slušaj. Da nosite telefone i da snimate. Pošto je prirodno da ti ne možeš non stop ovako da ideš sa telefonom, ti mora da nabaviš stativ. Stativ za telefon. I to ne znam koliko sad dužina stativa. Pa sad, morate da investirate, ali mora kupite nosač za telefon. Koji ćete da ušrafite u stativ. Evo sad ćemo da krenemo u tu, ko ne zna, ja ću sad da odradim taj tutorial. Znači uzmete nosač, 150-200 dinara košta ovo. I obavezno da bi štitili državu, državnu imovinu, sebe, druge, policijske službenike, da ne bi došlo do nekog, ne znam ja šta. Znači, zašrafite ovaj nosač. Evo, sad ćemo još malo da ga dotegnemo. I to će vam biti, tu sad stavite telefon. Vidite, ovaj deo jako bitan, on se rasteže. Tu stavite telefon. I snimate. I jako je bitno, to je jako dobro da možete da snimate sve uglove i kada vam se umore ruke, vi možete da stanete, možete malo i da se odmorite, malo, ali prethodno ovako da možete da snimate. To je jako bitno. Investicija s fiskalnim računom vam je oko 400 dinara. Valjda je nekom ostalo od onih 30 eura. Opcija 2. Da bi bilo sve transparentno, da bi došlo sa transparentnom, ti mora da uložiš. Kako? Znači, uzima se opet opcija stativ, 200 kinti, sve kulturica, i nakači se poruka. Poruka vlasti, imamo tamo šta, zašto ste, ne znam. Evo ja ću sad, sad ćete vi to da vidite kontra, vidite sami šta piše. Ovde piše VČČ pederu, ja mislim da je sasvim i okej, koliko je to veličine, s obzirom ja da želim da tako iskažem transparent. I sada ćemo da pristupimo da to, samo malo, da i to jednostavno montiramo. Ostanite tu. Ovo je sve legalno, ništa, nemoj nekom da pada na pamet nešto da zloupotrebljava. Ja slušam mog predsednika. Transparent isto. Znači, svako da investira, evo, ja sam napravio transparent, gde imam poruku, poruka je jasna, ja sam jako kivan na jednog gospodina koji nam vodi državu, vamo tamo, tako da, eto, to je isto transparent. Sloga biće poraz vragu, nemoj neko da je zloupotrebio priču ili neko da ima neke crne misli, samo šta je predsednik objasnio da nije sporno.